nikad, evo da kažem, da istaknem, da nikad nisam imao problem na ulicu. Ja sam imao priliku da uđem u UFC 2011. Ja sam on kanap pošao posle ga zavrat. U šoku jebo. Da, koji ti je kurac, razumiješ? Da, da, da. Ovakve nosi vani, ovakve udari na sve dvaganje. Majka gleda televiziju, najava na televiziju, borba do smrti. Vidi, znaš koje batine. Tri runde me tu, koja ne znam, meni samo žao što meni nokautirao da idem doma, na. Dobar dan, dobrodošli u ne znam koji podcast, ali nebitno koji je broj. Ono što je bitno da je gost u ovom podcastu gospodin Vaso Bakočević. Kralju, hvala ti što si došao. Prije svega, i još jedna stvar, neobično mi je drago što imam ovaj čas da sarađujem sa tobom, odnosno ne ja, nego naša firma, da sarađujemo sa tako jednom veličinom kao što si ti. Hvala vama na pozivu, hvala što ste me ovako lijepo ugostili. Boga mi ovaj, gdje smo bili? Grand Hotel. Grand Hotel. Boga mi, butkica im je. Milenko, pratit ćeš reklamu za ovo. Za drugi put. Top je bilo, stvarno. Odlično, odlično. Inače, radili smo ovaj neki video spot sa Vasom, o tome će biti, ba, dignit će se pršina dobro, tako da... Morat će ga vidjeti. I ako im se i ne gleda, morat će vidjeti. Boga mi hoće. I počet će im iskakati iz brža. Trudit ćemo se. To. Vaske, reci mi, mislim, ne znam, bez veze da tebe predstavljam bilo kome, kao što vele, znate, od Vardara pa do Triglava, svi znaju za tebe, ovo ono. Ali ajde ukratko, otkud u MMA? Da, evo, polako izlazim iz MMA. Sad mi je dosta. To mi je sad plan. Pa ništa, ja sam krenuo, evo već, boga mi, 2009. sam krenuo s MMA-om. Dugo sam se borio, 74 profi meča, do duše nisu svi u MMA-i. I polako se, što se kaže, hoće se prešaltam na neki drugi borilački sport. Jer ono, iskreno smučilo mi se. Smučilo mi se više da ne, ono, da pominjem tek skidanje kila i sve. Jednostavno MMA mi ono preko glave. Prezasjetio sam se, nije ni čudo toliko borbi. I pronašao sam se u taj buto guloruko pesničenje, što se kaže. To je opet najstariji sport, a opet sad najnoviji. Sad tek postaje popularan taj bare knuckle. Tri meča, tri pobjede i to mi baš onako i leži i to mi se onako i radi. Tako da ću gledat što više tim da se bavim, ali normalno, kad dođe neka bezobrazna povoda za MMA, jel? Tu sam. Neću reći ne. Bukvalno, jer opet i dalje ja rvam i radim i jiu-jitsu i pomažem momcima u klubu, jer imam svoj klub. Dodo. Belgrade Fight Company. I tu sam stalno i zašto ne bi odradio neki meč, ali sad ono, svaki drugi mjesec nema šanse. No, baš mi je toga preko glave. Jesi se bavio ti sa nekim sportom prije MMA? A koji svi momci, ono, futbal, malo karate, ali sad ništa ozbiljno, jel? No. Žao mi je što niste recimo u bazu bilo šta, judo, rvanje, to bi mi sigurno donijelo onaj mnogo, mnogo bolje bi mi bilo, ali opet krenuo sam direktno s MMA-om, znači počeo sam odjednom sve vještine treniram, tako da nije ni to loš. Da. Pogotovo danas kad klinici krenu direktno s MMA-om, to je drugo vrijeme bilo, ali danas je to prava stvar, ali iskreno ja da mogu vratiti vrijeme, volio bi neki judo, neko rvanje, da sam imao bar neku bazu. Neka baza. To, mislim da je to jako, jako bično. A kaži mi, dobro sad sam rekao, a koji ti sada skor generalno, pošto si imao si više Više ne mogu ni ja pomijeti, ovako imam ti, bare knuckle imam 3-0. Dobro. To, a MMA skor mi je 43-22-1, tako nešto. Baš masu mečeva, ono, više borio sam se u kategorijama od 66, 77, 78, 4 i jednu sam, imao sam jedan ili dva meča u tešku kategoriju, samo nisam, znači, polu tešku radi 9-3. Probao sam se sve, tako da vidjet ćemo šta je sljedeće, ko zna. Da. Ko zna što im može pomoći? Možda nešto nogama, ali ruke samo zavezane. Ne bi se začudio, sad izmišljaju ova šamaranja, ima ono vezivanje ruku, pa udaranje jednom rukom, ima sa u ring sa onim džakovima, sve živo. Tuko sam se ja i bez pravila u Poljsku, tuko sam se i bez vremenskog ograničenja, bijem se bez rukavica, ja sam za sve, ja bi probao sve. Da. Pa sad ako mi se nešto, ne daj Bože, što moja majka kaže, svidi,
Eto mene tu. A boga mi se sviđa svašta. Jes, sviđa mi se svašta, kažem mi majka. Mislila sam da ne može gore od ovoga MMA-a, dok nisam vidjela Bernakla. Tako da. Ali ja, znaš ako ja razmišljam, pozitivno, bitno da je sport, bitno sao sport. A dobro. Treniram, da ja ne izlazim, da ne skita, da ne pijem, da ne pravim haos. Pa kaki god da je, ako i naopak, bar... Ma dobro, to svakako da, mislim. Taj sport koji, koji radiš ti i sve tvoje kolege, naravno to nije sport da bi se dokazio nekom u kafani ili na ulici, tako dalje. Evo ja nikad, evo da kažem, da istaknem, da nikad nisam imao problem na ulicu. Ne pamtim. Da sam sad, od kad se bavim profesionalno sportom, preko 10 godina sad s nekim potukom na ulicu, to makaki. Posle treninga toliko lagan i u saobraćaj i sve, a vjeruj mi da se ne bavim sportom da bi bio, sigurno sam ozbiljan problem. Da. Znači, ono, iskreno kažem. Da. Jer i kratak fitilj i onda, ono, kad sam mlađi bio i temperament i sve, katastrofa. Katastrofa u najavi. Pa dobro, sad se već valjda naučiš da kontroliš. Ja, sam, ja, ono, kad ja odradim trening, to ja sam lagano. A sad kad smo bili na ručku, pa smo malo tako bez veze šarali s teme na temu, pa si bio spomenuo da si bio gde, u Dagestanu, Uzbekistanu ili gde već, pa onda... To... Da sam. Da, pa... Da, ali... I u Čečeniju i svuda. Da, svuda, pa smo se dokotili i Kabiba bili, da mu poznaješ i oca i njega i tako dalje. Pa si onda spomenuo to naglo skidanje kilaža, problem sa... Pa malo više znam da to ljude zanima kako u vezi ne, toga. Kako ne, to je... Vidi, to misle ljudi, on odradiš meč. O, ne znaju oni šta se prođe da bi se došlo. Pa to. Za ozbiljan meč treba sigurno 6, 7, 8 nedelja priprema. I ako se boriš ozbiljno, moraš skidati kila. E sad... Ljudi naši, a vi varate, skidate kila. Ja ne varam, ja radim što radi i drugi, da bi mogla se boriti protiv njega. Tako je. Habib, evo njega smo onda pomenuli, baš na ručak, on imao, on je bio jedan od najboljih ikad, bez poraza se lik povuko. On je s 90 skidao na 70. To je. To je sad masu kila za, jer nije to, jer bi ga izaći na stage. Da. Oli te bilo. Tako je. To treba se bijem. Tako je. Tri runde, pet rundi, katastrofa. Onaj... Tako da je to jedan ozbiljan problem. Meni je napravilo ozbiljan problem, jer opet ja sa prevelike greške tukao sam se jako često. Pravi borac, profesionalac treba 2-3 godišnje. Ja odradim 7-8 godišnje. Da. Ja između mečeva nabijem 20 kila. I onda zakažem na brzinu meč, pa za mjesec dana i manje, aj skidaj. Skidaj, da. I onda sam gubio neke meče što ne bi trebao da izgubim, realno. A i borio sam se u nekih kategorija koje ne bi trebalo se boriti. Da. Vjeruj mi, sad izgledaj papir, imam da obrišem masu poraza, imao bi možda 5-6 pravih poraza. Bolji da mi dominirao, da nema tu priče. Ali ovo što sam se borio, Bellator i to, kategorije, ono, welter, srednja i to, to je smiješna priča, tu nemam šanse nikad. Da. Habiba smo se dovatili, nema, najbolji ikad, najjači ikad, ali jedino i on imao problema sa tim skidanjem kila i njemu je imao problema i s jetrom i sve pa to. Pa to, pa odkazo, ne znam, ne kapiraju ljudi, se čovjek zbog toga i povrijeđuje. Da. Znači ja, ono, skidam kila, toliko sam i stresiran, ono, povrijedim se na glupost, total. Da. Ono, šednem na motor, samo što mi ne pukne zadnja loža, ono, istegne se, katastrofa, suv, razumiješ, ono, znaš ti bolje to. Da, ma jasno. Bez vode si, katastrofa. Da ti ve sluša. E, ma užas, i tako da sam ulazio i povrijeđen u mečeve. To bi se redovno dešavalo. Pa dobro, da, to je najveći problem, da. A kaži mi, interesuje me još stvar, pošto rekao se da si radio čak i sparing sa, da li, Habibovim... Ne sparing, radio sam meč. Meč. Jednog od glavnih sparing partnera Habiba. E, pa to, da. To, ovaj Zubaira Tuhugov. Da. Oni borili smo se u Moskvu. Da. To je bila 2013. On je mene pobjedio i potpisao za UFC. Za najjaču svjetsku, onda je tamo, bogovim bio, 5-6 godina i on je padao kilažu i da su ga izbacili iz UFC. Nije mogao da skinu, on je radio 66, pa je padao, pa su ga prebacili u 70, pa nije mogao ni u 70 da skine. Jebim. Što govori da on ima preko 80 kila. Da. E sad, kod njih je specifično, njih ti ovako kad vidiš, oni smiješno izgledaju. Da. Taka je njima, toliko je njima je gora ishrana nego nema. Imamo taj junk food, sužderemo tamo, ja prvi. A oni recimo jedu masu tijesta. I sad baš kad smo bili u Uzbekistan, ja sam bio 5 dana s ovim drugom, on se bori mi kao sratila, ja sam 5 kila teži vratio. Jeli smo samo ovčatinu, ja mislim je bila i leba, samo leba, tijesta, ono, katastrofa. I oni su svi takvi, mali su, onako stomačić, debele noge,
Da. I onda skinu kilažu na laganje, oni okej okay, izgledaju, ali već sutra kad vrate, jer to je sad totalno drugi proces vraćanja. Da, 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 da. To je nauka sama za sebe. To su monstrovi. I nenormalno su fizički jaki, nenormalno su mentalno ono, jaki. Jaki također i imaju kardio ludač. I to je ono što ih ti čak i da si bolji skillom od njega, džabe on nestaje. Melje, da, radi, melje. Samo melje. On će tebe baciti, srušit će te kad tad. Da, da, da. I onda problem. Onda kuku majici. I onda kukulele, bukvalno kuku majici. Tako da i to sam iskusio. Žao mi je samo što si se tamo tuko za smiješne pare, to mi je jedino žao. Jer danas bi uzao ogromne pare se borim s takvim protivnicima. Da, da, da. Ono je to mi jedino žao, ali nema što, mlado sludo. A kaži mi ovaj UFC, mislim, zaista nisam, ne razumijem se u sve to, kako sam se sad razumio što si rekao, ti si imao šansu u borbi sa tim u Moskvi da uđeš u UFC ili znaš, ako ne znači, pobednik, jel? Da, ne, ne ide to tako. Recimo, sam ja njega pobjedio za 5 sekundi, ne znači mene u UFC uzme, nema to vezi. Jednostavno, on imao deal, vjerojatno naprijed dogovore. A, pa da. Vidio, njemu je prijatelj Habib. Da, da, ma jasno, jasno, jasno. I on je tu imao deal, aj ti pobjedi ovog lika, da, da, da malo i nabuđimo skor. On je dobro ime, ima dobar skor, to ja sam u tom trenutku isto imao možda 14, 2, 3, 4, nema pojma, to je odličan skor za Evropu. I on je računao da ću ja da riješim i pičim ja, siguran mi ugovor od UFC. Ja sam imao priliku da uđem u UFC 2011. Imao sam skor 11-1 i borio sam se za VFC šampionski pojas. I bilo je tri protivnika sam imao da biram. Ja sam izabrao Poljaka Piotr Kalmana s najjači, pošto imao najjači skor, imao je 10-1. Znao sam njega ako pobjedi da sigurno UFC. Da, da, da. I onaj, nažalost, nisam pobjedio i nažalost to su mi bile najveće batine u životu. Ali to opet govori kolika je motivacija bila pobjeda. Nisam se htio prda živ. On mi je smrsko nos pokinuo mi arkade. On mu nakazio. Da, da, da. On je umjesto mene imao je posto gaš jedan meč i onda je on potpisao za UFC i on se proveo baš dobro. Prvi meč je pobjedio, dobio nagradu 50.000 odmah bonus. On se baš proveo dobro i na kraju je pao na steroide, na hemiju, da su ga izbacili i mislim da oni batali. A daj mi kaži oko toga, izvini sad. Neka, neka. Kad se dotakao upotreba steroida u MMA. Masivna, kao i svakom profesionalnom sportu. Ali moja sigurno najveća greška u životu. Ja sam uzimao svašta i da mogu vratiti vrijeme, to je sigurno nešto što ne bi nikad radio. Jer opet, meni za borbu to ne može mnogo pomoći. Da, da, da. Dobijem mnogo kila, navučem mi vode. Ok, dobijem ja snage, ali šta mi znači snaga? Snaga gore, kardio dolje. Da, da, da. Jer mi da sam mogu, da biram samo kardio, da mi je ludački. Pojačati, da. A, vjeruj mi, to je spad. A o šta ja sam jak, to traje minut, dva i to je gotovo. Da, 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 da. Vjeruj mi. A između borbi nabijem mnogo kila i ono, recimo još teroidija na bolnici dao. Dobro, dobro. Stivnost, nenormalno. Da, da. Meni to ne valja. Ja izgorim posle dva minuta, treba da sam u glavi miran i to. Moj savjet neki je za borilački sport, teroidi, nikako. Ali svejedno se masivno upotrebljavaju, da. Znaš kad najviše, u oporavak od povreda. Da, da, da. Kad se borci povrijede i sad ima neki, sad lupam, kažem, doktor nema tebe 6 mjeseci. I onda on, da, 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 da. Zna se šta se uzima, ima. Jasno, ja. Da se to drugačije, ja kad sam krenuo, ja sam kad se jemi uzimao da ti je bila 2010. 11. 15. Već 10 godina. Da, da, da. Ja sam to meni sad znao ništa. Meni je prva stvar koja se uzopila meta. Da, da, da. 18 godina. Smiješno. Da, da. Nabio 20 kila. A, da, ništa. Slavinčine. Kad sam završio, ispišao sve i isro doprostiš. Da, da. Kantu za smeće. A glava luda. Više štete ne koristi. Jebe. U principu sve štete. Tako. Jebe, to baš nije za... A nas opet imaš i trenere i nutricionisti. Normalno. Sve oni to prilagođavaju. Pa dobro, tako se u principu negde i radi, jel? Ali ajde ti kažeš, jebi ga, ti si radio to što si radio, kako si radio, sam si prolazio kroz sve to i onda je... Ja sad, da mi neko to ispiše sve, neko to, možda bi ja to i odradio kako treba, razumiješ, ali opet mislim da za moju glavu hemija bi, loša bi hemija uticala na mene. Mislim da bi bio previše agresivan, a to ne bi vodilo ništa. Ma dobro, da, u principu tu je i ovaj ta taktika i razmišljanje glava. Najbitnije, vjerujem, hladna glava, to je recimo Habib imao. Da, vrele glave kad uđeš i u auto nije u redu, a ne u oktagon da te neko čuje. Ona, kad pogledaš recimo Habib i Conor, koliko ga je Conor prozivao. Da, da. Spominjamo i oca pokojnog. Da, da, da. Ona je bio hladna, a kad je ušao unutra,
Znao je šta radi. To ga negdje izgleda i motivisalo sve to što ga je ovaj... A recimo, protiv Jose Aldo, Jose Aldo je toliko izgorio, htio da ga ubije, i onda ga ovaj nokautirao. Ovaj ga je nauk, koji nokautirao ga za 13 sekundi. Tako da, znaš, nije lako, svi kažu, mako ja bi čuto, boli mene, ja bi njega, ne, onaj kad ti uđe u glavu, znam i ja šta sam radio protivnici, ja sam ih toliko isprovocirao, da su ti likovi ludi bili pred meč, razumije? Da, onaj dubi laganic, a neki Rusi, Čečeri, džabe kogod sam provocirao, da, gledaju kroz mene, spuste pogled, pa ti misliš ovo se prepo, pa super, a samo čeka. Subotu. Da, da, i to je verovatno neki vid treninga, pretpostavljam, mora biti neki mentalni trening da se oslobodi. Mislim, jednostavno, nemoguće da te ne dotiče, tako. Znači moraš biti spreman da se te, mislim, pretpostavljam, ne znam, mislim, ja sam isto temperamentan kao tako, i tako, izgorim tako, ovako, ali... Sekund, a recimo, meni su to najbolji mečevi bili kad mene neko provocira, kad ono već počne lično da bude. Da. Idem do smrti. A recimo, kad se borim s nekim kim nemamo ti, znaš, dobar lik, bije se za male pare, znaš, nema motivacije. Da. Zakažem. Malo sam izgubit baš od nekih. To sam gledao sad na ovom zadnjem meču gde se borio na Armadi, u Petrova Radi. To mi je to. Nego mi je bilo smešno, ovaj momak, mislim, momak klinac, jel? Za mene je klinac i za tebe, jel? I za mene, on ima 20 godina. Ma ja, pa ne za mene, ali video sam njegova ono konferencije za štampu, nemam poja, pošto smo mi sponzori, to znaš, to. Ovaj cele te organizacije, ovo ono, i onda njegova konferencija kao za vas, ba, ja kažu sad kad uđem glavu, kad motkinem, ali sam video da tebe to apsolutno nije dotaklo, jer sam da je ono bilo... Ono, meni je čak bilo smiješno. Pa da, ja video sam po tvojim posticima da je ono... Jer ja znam, momak je mlad. Pa dobro, da. No, nema šta da izgubi, ono će se dokažu, ono ko pobjedi mene, to i njemu. Da. Gotovo u boksu golim šakama gdje sam ja, ono, kao tu sad glavna. Da. Meni je to isto bilo smiješno. Dobro, ali mislim, realno... I meni možeš reći šta god hoćeš, mene to predmečito, mene to više ne dotiče. Toliko iskustvima, toliko sam se namazio. Bez da mi djecu neko dovati je. A dobro, da, to ne daj. Pa vidi, ima svakako. Ma dobro, da, ima ljudi koji nisu kuberaju. Imao sam problema s onim momcima iz Hrvatske, vrijeđaju na nacionalni oslom i ovo. Ma i to me zabolje, kurac. Ma dobro, da. Naravno smiješ, samo udri. Zabolje me, kurac, ali djecu kombinovati. Da. Đavola će izvući iz mene, vjeruj mi. Tako da, nisam došao u tu situaciju, ne bi ni volio, nisam ni ja stvarao nikad. Ma dobro, da, to je prenisko. Imaš. Ne, vjerujem. Možda da... neko sad to zna i možda će namjerno to neko probati, znaš. A dobro, da, koriste, ali po meni to nisko. Mislim, okej, ajde, neke provokacije. Da, provokacije. Žena, djevojka, majka, ma, iskreno, voli mi ovo, ma, ono, aš jeben ti mater, to je više. Da. Ali djecu nam je neko dovati i da mi pomene, ja mislim da sam spreman na kakav meč. Da. Nazuje se meč odmah. Ovdje imamo problem odmah. Da, a reci mi ovaj, mislim da je to bilo na, da li na McDonald's ili negdje kad si porušio neke... stolove i nešto, šta je bilo? Je li to bio dio, mislim iskreno, je li to bio dio performansa? Ili... Nikad ti ja, rijetko ti ja imam... Da planiraš nešto? Planirano, rijetko ti ja imam, to je mislim bio CFL, na što ti misliš, 17. Korektan, ono kako je pikčilo nije, čak su mene i pitali, trener, je li planiraš nešto, ono, daš da budemo spremni. Komando je bre, momak kulturica, ali ja se toliko kila skinuo za taj meč, koliko sjećam, s 93 na 77, radio sam velo. Rasposa se. Do. Ja sam potpuno, što se ja sprdam iz lice više igurače, potpuno sam ono, on je mene nešto pogledao. Da. U mojoj glavi mi se on... Da, nešto skida. Ja sam potpuno izgubio konce. Ja sam onka napošao, posao ga zavrat. U šoku jebo. Da. Koji ti je kurac, razumiješ? Da. Ovakve nosi, vani ovakve udari na sred vaganja. Da. I ništa, to se smirilo, normalno da sakrano vraća vodu, hidrat, šećer, javno, došlo od sebi, razumiješ? Popravio se već sutra, odradili meč, ja sam njega pobjedio, ja sam prvo što sam uradio, ja sam mu se izvinuo. Komandante, izvini za ono juče, ja se nisam pitao. Da, ma jasno. Meni dobrali, tri runde smo se krljali, nema šta. Ali ono, kaže ti nekad neplanirano, nekad ne iz neke namjere, a nekad stvarno. Da. Nekad stvarno. A kaži mi, to znam da sigurno će zanimati ljude, dobro, s obzirom da imate i one zaštite za usta, odnosno za zube u ustima prilikom meča, da li ima neki
govorni kontakata, da se išta razume kroz to u toku meča. Je, pošto to na TV-u ne čuje ništa. I naravno bio sam prisutan par puta u VIP zoni, ali ne čuje se to. Ali pričam ja stalno s njima, jer to je opet ono... Pa to. Znaš, mene neko udari, ja mi se ne spisim, kažem, udaraš ko pička. A to, jo. Vidi, naš, ako to reaguje, zna na sparing ja to radim. Da. Brka un, šlijebo te glaš lika, nabadaš ga, ti se smije, gore te si pička. Da. Znaš, to je ozbiljan problem. Jeste, da. Recimo, kad sam se borio u gorilim šakama na Megdan sa Želvom, ovim kosadnarom, da. On je ovako građen kod ti napucan, ono, šako izgleda da spa na mene. Da. Majka moja kad ga je vidjela, rekla mi je, sjećaš se ti sine s ovim Intuvić. Eko, majko, ne brini ti ništa. Ja ga, sad ga udarim ga, iscijepam ga, pokrijem u čelo. Evo, pokazam, kažem, Baki Krlarić, Baki, onda ono, znaš, ono. Da. Znaš, i onda ima pa mi odgovori, ono, a ja vidim da ga ja izlačim iz... Da, sad. Je to to. Pogotovo kad je MMA, kad ga sušim na pod i to pričam stalno s njima. A, pa da. Ili ih, ono, nađem i ja nešto da im smeta. Pa dobro, naravno. I onda ja čačkam, znaš, čačkam meč. Da, ali dobro, dio taktike, u principu kažem, to vjerovatno ljude zanima, jer ja lično nisam čuo, ali znači ima... Ako ne, ali to može samo neko ko ima mnogo iskustva, mislim... Naravno. Neko na početku karijere teško i mislim da se neko, ako se neki početnik bori protiv mene, da mu je to ozbiljan šok, razumiješ? Da. Dobro, ne prođe svaki put, kao pričao sam ti, znači, prijetim ovome, onome Čečenu, ovo, ono, lik me kulira. Pa dobro, da, to je... Dođe subot, on me usere i samo mi kaže, čujemo se. Da. Ali eto, mi je škola, razumiješ? Pa naravno, pa škola, dobro, to je ovaj... Ali eto, viš, ali, mene to lično me zanimalo, znači... Ja, pogotovo ja pričam stano. Da. I tako i smirim situaciju, naš, i sve, ono. Baš se bijem, što se kaže, namazam. Ma dobro, realno, s tolkim brojem borbi za sebe i to, mislim, sa iskustvom ide sve. Kaži mi, sad sam te razumeo, Zlatibor, 7. jul, je li tako? 8. jul, subota, direktan prenos, ko ne može doći na Zlatibor, direktan prenos na Arena Fight. Da. Što kaže moj drug, Bože, sve smo omogućili da gledate, da uživate. Nažalost, borim se s rukavicama, da. Bio je dogovor protivnik također iz Hrvatske, bio je dogovor golim šakama, jer on se već bori, ima iskustva, ali, nažalost, organizatori, baš mnogo, možda i nasilno, previše za, mislim, nem je to tek drugi event, ovo ono, to je Ceptrova revija. Ja rekao, ljudi, meni je još lakše s rukavicama, bit ću četvorke, četiri unci MMA rukavice, meni je još lakše, manji rizik da slomi šake, jel? Da. Ali, ona, ali iskreno volio, više sam htio da bude golim šakama, ono, to me radi, ali eto, nažalost, bit će s rukavicama, ali neće biti ništa manji show, vjerujem. Čekaj, taj Ben Aklun, jel sam dobro rekao? Ben Aklun, da. Da, to je, jel to nešto sad novo ili to postojalo? Znaš kako, ti kad pogledaš vrat, iz nema pojma koliko, 1000 godina nas... Dobro, da, naravno, to... Kako se bio? Da. Nije bilo rukavica, sigurno. Naravno. Bilo je staro, ferka, stara pesničenje. Tako je, da. Pa se to onda maklo, pa su došle velike rukavice, pa onda male za MMA, pa one za karate, pa ono, i sad se vraćamo ponovo na gole. Da, početak, jako je teško naći ljude koji će se boriti ime, ali recimo dosta veterana iz MMA prilazi ovo, da li zato što ih više radi, da li ono, radi ih taj adrenalin, naš opasno je jako. Pa jeste, da. Moje neki stav, moje mišljenje, opet neko ko je probao, da je manje opasno nego MMA. Mislim da je MMA opasni 100 puta. Koljena, da, noge. Davljenja, rušenja, pacanja. Da. Ja mislim da je to... Ovo samo djelo je brutalnije jer je golim ove pesnicama. Tu nema poluga, ali tako je? Ništa, klasičan boks. Samo bez rukavice. Samo su gole šake. Veća vjerojatnoća će biti poslije kotine i preloma, ali ja mislim da je to u odnosu na MMA. A dobro, reci mi, kako možda kontrolišeš sada ovaj, s obzirom da si došao iz MMA, jel? Mislim, gdje si udarao radio i parter i udarao rukama i poluge. I kako možda se iskontrolišeš u nekom trenutku da jednostavno... Pa iskreno imam... Automatski. Iskreno imam problem, ne znam, gledao si posljednji meč. Da, vidio sam u jednom trenutku. Pa, udari. Da. Sad, mogli su lagano da mi daju minus poen ili da on možda i odglumi, da ne može nastaviti ili me diskvalifikuju. Da. Mi ti pobjeđuješ meč. Da, i... I ono, diskvalifikuju te kao udario si like, već je bio guzicom na pod. Da. Moja greška. Da. Opet ja zezam velju sudiju, njegove greška što nije odmah uletio. Da. Ja ono, moje je da bijem dok razdvojem. Ali opet vidiš, ostalo mi je to i to moram da pazim. Zato te pitam, sistem automobil, jednostavno šta je, noga kad poleti ili, znaš, mislim to... I kad radiš MMA, svuda su različita pravila. Neđe ima šutiranje na pod, neđe nema.
Neđe ima laktovima, neđe nema. I onda ja to sve moram da... Da, amortizujem. Tako je. Borio se sa Stefanom Zvijerom na Megdan, treća runda ja riknuo, on pada, mene ne zanima, ja mu pucam penal u glavu, ću da gubijem. Da. Sreća moja, šutira ga u grudi. I ne desfilifikuj me, pobjedi meč, sreća moja, sam ga šutno u glavu, čao. Da, da. Nije ustao i vidimo se. Oj. Kada zdro. Ali opet boli mi možda će neko mi upiše tamo poraz, ja znam. Ma dobro. U mojoj glavi, ja sam njega usro. Da, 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 to je, ti si u principu došao zbog toga. Je. A vidi. A, da. A dobro, jebe, viš, mislim, to su neke stvari koje, 100% znam da ljudi nisu znali, dobro je, znali su naravno koji se bave sa tim, jel? Ima tu pravila milion, vjeruj mi, to je nekad bilo užasta, MMA, to je bilo Ultimate Fight. Da, da, da. Borio 2010-11. U Podgoricu, majka gleda televiziju, najava na televiziju, borba do smrti. I crni sin, šta je ovo, gdje ideš ti? Ako majko, borba do smrti, gluposti, nego mlate gluposti, nema naš da se napuni hal. Ali nema, recimo, udaraca u potiljak, nema duš, kičme, nema pojma, u grlo, nema. Glavom u glavu, evo. Nema. Borio sam se u Rusiju kad je moglo glavom u tijelo, pa sam to radio. A borio sam se u Poljsku kad je moglo glavom u glavu, pa mi je Poljako lupo. Ali nema veze. To je budilo totalno. Nema na pod laktovima, to je sima. Nema šutiranja, više nema gaženja. Ja sam sve to prošao ranije kad se tuko sve moglo. A reci mi, da li je tačna ova informacija, na primjer, za vrijeme one proklete jebene korone kada je bila i naravno... Je bilo top za koronu, pravo ti reći. Ja sam koronu otkrio bar neko. Dobro, ali da, nego znam da je bila priča da je, kako beš, Dwayne, vlasnik UFC-a. Dana White, to više ja sam pobrkao, nebitno. On je jedini održao, jedini UFC, jedini sport bio koji je aktivan bio. Da li je tačno da je... MMA, UFC organizacija. Da, da, da. Da li je tačno da je ovaj čovjek čak u jednom trenutku bio spreman da kupi ostrvo na kojem će se održati turnir bez prisutva gledalaca i tako dalje, da li je to istina? To su oni uradili, samo mislim da nije kupio, evo ga je dobio. Arapa. Da. I saradnika njegovih koji je održavao su UFC regularno. Svaki vikend ima UFC. Nema onaj lik, mogu za njega da kažu šta god, da nije onog lika, da ne bi bilo MMA-a. Da. Korone da ne priča. Da. Onaj lik je rekao, MMA će biti jedini sport. I bio je. I bio je. I svi su to gledali. Njemu je bilo, vjerujem je ovako. A mogu misliti. Ništa ne radi, samo se biju, sve pay per view ide njemu. Da, je. A tada je milione. A ja sam ti u koronu otkrio, nije bilo mečeva. Jebi ga, trebaju i pare i... Ne znam, ono trebaju i pare. Nego, brate, ja lud. Ja samo znam za tuč. Da, ja. Ja se ne bih, imam problem. Sama sa sobom. Poljaci ludi organizuju isto zatvoreno. Isto imaju mnogo love ti što organizuje. Kada je sve isto zatvoreno. Pay per view. Bili se tu ko goli šakama. Ja sam tamo. Kako ne je? Pa ja sam rođen za te stvari. Pošao. Poljaka nokautiraju drugu rundu, rekao im drugovima ljudi, ovo je nejako. Ako ovoga sporta bude, ja sam rođen za ovo, vjerujte. Evo vidjet ćete. I paf, tako je bilo, jer dva meča, dvije pobjede. Vidjet ćemo. U principu tebi je korona dobro došlo, je? Nije svako zlo za zlo. A moraš dati kako da ga iskoristi. A dobro, to je. Reci mi ovaj sistem treninga, sad treniraš, pričali smo nešto, treniraš dva i pol sata dnevno, jel? To je nešto... Presto sam dva puta dnevno. Da, da, da. To sam često radio i mnogo mi uzelo ona i vremena i sve. Vidi, ustani se, idi na trening, istuširaj se doma, jedi, odmori, opet na trening. Vidio sam Valentina Ševčenko, UFC šampion, kao odlje sam to bio prvo čuo. Trenira jedno dnevno, ali duže to traje 2 do 3 sata. I reku, probat ću, pa. Odgovara mi, što je najbitnije. No, naravno, da. Jer ti, ako dolazim ja na trening nezadovoljan, nema od toga ništa, ne valja, kurca. Da, bolje da nisam dolazio. Bolje da nisam dolazio. Dođem, dobro se zagrijem, dobro istreniram, sad imamo odlično osep, imamo i saunu, i ladne, one, avant pulove. Budem ja tu, 2-3, ako me treba pomoć po kusere, tu sam ja, izrok, nekad spojim tegove, odradim eksplozivnost, s tegovima i puf, odem lupam na rvanje. 2 sata na šakav trening. I ja sam slobodan. Pa dobro. Da mi sad dođem doma, šedi, u 6 opet. Nije me volje, vjeruj mi. Pa dobro, da.
Da znam, da, to je, ali ne dobro. Kažem da je ispravno, odgovara. Ali trenirao si dva puta dnevno kad ti, dok ti je odgovaralo. Kad ne, nije odgovaralo, to je to, kraj priče. A dobro, jasno. Ovaj, šta sam htio još da te pitam? Da, pričali smo i o tome, evo to, mislim, može mala ekskluziva, ovaj, da najavim na 7. oktobra na takmičenju Jagodina Open. Vasa će biti ovaj, naš gost, pa kogod želi da pozna Vasu i da ga vidi i da dođem, samo nemojte mnogo čoveka da smarate. Ne, ne, možda, sluba, ja sam lagan. Mislim da nisam bio nikad na bodybuilding takmičenja, vjeruješ? Pa nema veze, nego ja, ovaj, to sam htio reći kad si rekao da si lagan, ja, evo, ja lično, ovaj, mislim, naravno da znam ko si, šta si, da pratio sam koliko mene to uopšte moja sfera interesovanja zanima me, a i uopšte, ali okej, okay, ajde, uz sinove, oni to prate, ovo, ono. I sad ono, kad smo išli neku inicijalnu, potencijalnu saradnju, pa preko Dade, kad te Dado zvao, znaš, ovaj, kaže Dado, vidi, Peđa, vjerujem da ćeš se iznenaditi kako je čovjek lagan, i zaista tako jeste, mislim, surovi si. Ali takav sam ono... Ne, surovi si, surovi si profesionalac, prije svega što se tiče posla, a ovaj, sve ovo drugo okolo, razumiješ, to je neka druga priča, ali stvarno, mislim, ono, tako da, ono, jebi ga, što kaže, nije baš sve uvijek u onaj kako izgleda u izlogu. Ona. U, izgled vara. Pa, izgled vara, da, baš, baš čest. Da je bohiljad. Ali dobro, sve je troško. Je loše ili... Loše izađe, uf, mislim, ono, recimo, meč, moj prvi poraz, lik isto, ono, mrša, pogleda me, spusti glavu, ja je ovaj drug, malo ga ćemo odustiti, Ukrajinac neki. Da, da. Vidi, znaš koje batine. Tri runde me tu, koja ne znam, meni samo žao što meni nokautirao da idem doma, na. I otac, i već otac, drugačiji potpuno onaj pogled, znaš, baš je usro bio od batina, možda nije više od onog Poljaka, blizu, znam da je otac dolazio kolima, ja sam u Austriji, mi se to desilo u Graz, znaš ko ti je rođen u Graz, nije rođen u Graz, ali blizu, posle je bio Schwarzenegger. Da, to je znam, da. Znam da sam završio ambulanta, kola, kolice, ne ste rekao, vadite me iz kolica, vidimote, i sa ja. Da, sve po propisu. Imaš ozbiljan concussion, slomljen nos, vilica, ne mogu da zinem, razumiješ, katastrofa. Da su mi neki tatini prijatelji koji pozdravljaju ovim putem u kola, šeli, pa me vozi, pa me tata čekao. Znaš šta sam kući napravio, katastrof. No. Ali baš su uprste polomio jer me drugar bandažirao. Nije bilo tad, sad ti imaš, dođeš na event, imaš čovjeka koji bandažira. Da, mi smo se sami bandažirali. Meni drug izlijepio šake, ja polomio tri prsta, razumiješ, čini sam godinu pukla ruka. I onda moji bar pomisirino pričaju, majko, to sajde, valjda će batalit kad vidio šta ga, znaš. Da. Za 500 eura tad. Da. Prije 10 godina. Da, jas. Kaki jađe da batam, ja sa onim koncima na glavu i nosom, ponudno ću ide na treninge, da trčim sa slomljenim rukama, prstima, katastrof. Užas, ali eto. A da, jebe. A daj mi reci, sad se ponovo vraćam, znači, to sve, kad si doselio u Beograd? Ja sam ti u Beograd došao, ja mislim, 2006. Ja sam ti došao radi futbala. Da. Tjetac i majka gura, ali bio je dogovor, ja sam rekao, ja sa školom, ljudi, stvarno. Sam na vi. Tako je, bukvalno. I imao sam problema u školu, tek ja sam ih pravio. I onda je bio dogovor da, okej, završit ću školu vanrednu. Moraš da ne bi bio idiot. No. I zbog njih sam to i uradio. Inače sam se ja tad pitao, ne bi ni to odradio. Ne bi ni srednju. Da. Nije me zanimalo. Ma dobro, jasno. Jednostavno imao sam problema baš u tu školu. I onaj, ja sam zagrizo bio za taj fudbal. I ajde, da ga maknemo odavde, da ga pošaljemo u Beograd. A to ono, ludilo tek, razumiješ, pušti dijete samo u Beograd. Razumiješ? Da, jebem. 16-17 godina. Da. Strof. Da. Ja sad kad pomislim ja moga maloga, kaki iđe sam sa 16-17, mada vidjet ćemo kakav će da bude, jel? Dobro, da, to je... I onda ja ođe, jebi ga, došao u Beograd, znaš, ako iz malog mjesta, ako iskompleksiran, ono, idiot totalni. Pa batali futbal, pa bio malo i u zatvor, pa prošao sve i sasvim slučajno sazna, tad kažem ti Ultimate Fight. Znači, najma na televiziju Ultimate Fight, nema MMA i to nije. Da. Ja pošao na trening, probao, zaljubio se, rekao, to je to. Zvao Mojo i moj za glavu, šta radi ova budala, borbe u kave zjebo. Da. Posle 6 mjeseci ja odradio prvi meč. Od tad niti problema, niti čega. Da. Najbolja odluka u mom životu.
Ili ti smiriš nekog ili nekog tebe? Je. Pa ne bi treće je bilo, sigurno. I društvo kako mi je bilo u tom periodu, to ne bi ja mogao izaći u ništa novo. Sigurno. Da, sigurno. Vaske... To sam se, ali izvršto prekrem, nisam se ja ni drugirao, niti pio, niti izlazio. Da. Ali sam jednostavno bio problem na dvije noge, nas. Ja, dobro, da, to je... Impulsivan, kratak fit i ljus. Da, da. Katastrofa. A dobro, znaš, to je... Ali ajde da kažem, to je sad... tad kad si ti to krenuo da treniraš, u principu to još nije bilo u ekspanziji kao sada, a sada je to na žalost na sreću je u enormnoj ekspanziji, ali na žalost mnogi to koriste u pogrešne svrhe, koriste to... To znaš da nisu, profesionalci. To kažem, ti nećeš profesionalca vidjeti da ide u kafanu i da se bije. Pa... To on niđe. Da. To može biti neki lik koji trenira rekreativno, amaterski, ali je već on skillovan. Da, da, da. I kod mene... Djece, 17-18 godina, već trenira 6-7 mjeseci, konstantno, vidim problem. Da, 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 da. Zna i jiu-jitsu, zna i drvo, zna i da udara. Da, da, da. Razumiješ? A onda tu dođe, ajde mola probam hemiju. Da, da, da. A naprekne od hemije, pa se mozak pomuti. Puta, tri, sve. I brale, to je problem. Da. I onda naš... napravi sranje, uhapse ga MMA boraca. Nije, brate, on MMA. Nije, da, da, da. Trenira. On nije sportista. Šilanac ima sportici, da, tako? Da, on beta, bavi se, ne on, bilo ko. Bilo ko? Da. Može i žena biti, dakle, znaš. Da, da. Imamo i djevojak, ima svega. Ma ne, znam, nego u principu to nije sportista. Ma normalno, užas. To je nešto u neke druge svrhe. Tako je. A daj mi kaži, naša scena MMA sada, tu ti, Ilke, Stošić. Ne, ima, naša scena je odlična. Da, pa to. Imamo čak borci u UFC. Da, mali, Todorović. Imaš Todorovića, imaš Rakića. Rakić je iz Austrije, ali... Da, ali... Aleksandar Rakić, nećemo se zajebati. Da, ma jasno, ja. Tako da vidi, ima onaj Medić, Uroš Medić, mada on odrasto, koliko sam ja razumio, u Ameriku, ali opet. Da, ali naš čovjek. I sad je to, drugi je to level. Da. Borimo se po najjačim organizacijama, s najjačim borcima. Ili Čilke, nokautirao jednog Šlemenka. Da li ljudi imaju svijest, znači imaš Urusiju, Fedora, Habiba, Šlemen. Da. Okej, 4 godine, okej, sve to. Ne, pa kakve veze ima. Ubica. Da. Nije ga niko nikad nokautirao, ili kad ga našao koljeno u bradu, spavanje. Da. Pa dobro, znači, ali generalno, tako sam negdje mislio, da stvarno naša scena sada, da. Kako treniramo, s kim, gdje, što, kako? Jer ovo je zajeban sport. Neće mođe doći ja, Duško Stošić i treniramo zajedno, znaš? Da. Teško. Da. Jako. Mi smo ti testosteronske boce, znaš? Da. Dosta kompleksa, dosta ega. Jebi ga, bijemo se. Da, znaš, da. Umjesto da se pomažemo. Da, malo je tu. Ratuje se. Znaš? Ratuje se. On. Jebe u mater, ja sam okej. Tako je kako je. Ima svoju ekipicu. I to je to. Dobro, da, to generalno i svakom sportu, jel, pogotovo u to. Potpuno si u pravu, ali moš mi si to ođe. Da, to je tek ovdje, da. A da i nismo ista kategorija, mi ga stošićemo 110 kila, da. 95, ja 80, znaš, možemo mi sparingovati jednostavno, preteški su. Da. Ranije sam ja sparingovao i sa Stošićem, svi ga smo bili zajedno u klubu, ali to nije pamet. Da. To ne treba raditi, znaš, sad ja dokazujem se nekome, bije se s Darkom od 150 kila, razumiješ? Da, ma na, jasno. Ovo me šutne, spukne i menisku, slupa. Šta će mi to? Ne valjam, onda nisam ni zašto. A dobro, da, to je... Sad je to potpuno drugačije, mi smo to sad sve napravili i grupe. I sad ih, kad se sparinguje, po skillu se sparinguje. Znači, ne mogu ja da sparinguje s nekim pojma, nema, ajde idem. Mogu, ako sam iz kompleksa, nema imu. Da, idem. Ima i toga. Ma vjerujem, da. Iđe god sam otišao, pripremio, bio sam i u Ameriku i na Tajland. Imaš u svaki klub, to zvali da kaže, dvojicu koju će da nokautiraju. U sparingu, na treningu. Ti sad si došao Peđa kod me. Kako je budali? Tebe oni ne znaju, videte. Da, pa. Dvojicu vas da imaš, vjeruj mi. I borba vas da snima. Da. A ja u klub sad, ja i Savo i moji treneri svi, po skillu. Koliko imaš iskustva, 3-4 mjeseca, sad ćeš ti s profesionalcima, ti pičiš amatersku grupu. Da. Kaj se snima tamo, a ko ćeš ovo što sparinguješ? Ko neće da sparinguje, ne mora da sparinguje. To je ranije bio kompleks, gdje da dođe na sparing. Ma svaki sparing sam tu. Da ne kažu, vidi go, aj usro se, neće da sparinguje. A kakva je situacija, recimo, mislim, kod mene u sportu se zna ko su vrhunski treneri,
koji je, ne znam, top 5 trenera na svijetu, ono, kako je stvar u MMA, kako tu stoji? Kod nas, u Srbiji? Pa i u Srbiji i na svijetu. Znaš, napredo je to sve. To je iz godine u godinu sve jače, jače. Ja gledam ove momke, jebote, što ih naš trener Savo Lazić trenira. On je ujedno naš glavni trener i selektor reprezentacije Srbije u MMA. Da, da, da. Inače, bili smo treći i četvrti na svijet. Dobro, dobro. To je dovoljno. Da, da, jasno. Vidi, u ovom sportu, Čečenija, Rusija, nemam pojma. Da. Bahrein, te... Da, da, jasno. Te, na, kakvi su to borci, ubice. Da. Ova, ja gledam te momke, 17-18 godina, to je već čast i pojasto, već smrvljene uši, krivi nose. 23 amaterskih mečeva. Da, da. Skill nenormala. Vratiš unazad 10 godina, imaš mene sa 18 godina koji se samo bije. Znači, mnogo je to sad, što kažu, evoluiralo. Ma jesi, dobro, da. Što se trenera tiče, normalno, evo, mi, ja i Savo odemo na Tajland. Savo učio Tajlandjana, odemo u Ameriku, učio do ovoga. Imaš danas pristup internetu. Ti što god ti pane na pamet, ono, internet ćeš... Da, da, da. Vezan za kemiju, vezan za suplementaciju, vezano za YouTube, ja, tehnike te i te, sve ima. Da, da. Sve se može pokući. Pa dobro, ali... Da, da, da. Ne, to, bolji. Da, to znam, da ja generalno nisam zastupnik edukacije putem interneta, jer tu možeš da čuješ svaka budala, brate. Se slažem, ali ja gledam, lupam, pratim tebe. Pratim šar. Da, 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 naravno, naravno. Filtriraš, filtriraš. Da, da. Interese, ja. Ko je najbolji? Paf, evo ti sad prat, za MMA trene, svaki trener ima Instagram. Da, pitao sam te za ime, iz razloga što, recimo, ne znam, u svijetu bodybuildinga, ajde, evo, spomenuli smo Šarčeva, mislim, nebitno, nego sad primjer, ne, prime, da, ali to, je... dobro, on je legenda i znanje i tako, tako dalje, ali ono što treba, treba, mislim, naravno treba znati, iskrena, trening, hemija, suplementacija, kraj priče. Tako. U MMA, po meni, malo je to složenije. Treba znati i rvanje, i brazilsku, i karate, i parter, i ja nemam pojma. Zato te pitam da li postoji univerzalni neki trener. Imaš univerzalni trener koji je, kao recimo naš, u svim segmentima. Pa to, pa to, pa to. Imaš pojedinač. E pa to, pa to. Jasno, jasno, jasno. Imam nutricionist. Jasno, jasno. Dostupno ti je sve. Danas ako si idiot i ako nisi uporan, nisi disciplinan, ne možeš uzeti. A inače, ja kažem ovoj djeci, pogledajte vi u kakve uslove trenirate. Da, da. Imate 200 kvadrata Fuji mats od 20.000 eura i stigle iz Japana strunjače. Da, da, da. Imate posle treninga saunu, imate hladnu kupu. Ja ne znam, još da im jaja i stintramo. Da, da. I... Tako? Tako je. Sad, to može da bude... kontra totalno. Možda on bude toliko ga zabolje kurac onda da se takmiči, ništa od njega. A ja koji sam rvo na parket, da, je, uzazi, pa sam nešto napravio, kakvi sauna, mi smo trčali bojler koji čuvati prvih 5 komada da se okupa ono normalno vodom. Da, umotavali se u najlone, pa jeste, da, to je. Da. Tako da ako to ne iskoriste, nisu za ove stvari, kući. Da, jasno, IT sek. Imaš li Rio drugi opće u životu? Pa naravno, ma naravno. I kažem im uvijek, ako mislite, ako ste ođe došli zbog para, zbog love, ako mislite da je to, ovaj vozi, ne pojmem, Meksiko, a... Da, da. Pa nije to, brale, palo s neba, jedan neba. Pa jeste, da, to... Toliko tuča, toliko svega, znaš, tek da. Sad to krećete, znaš, ako mislite da ođe zbog love, nećete se ođe leba najs. Pa da. Ođete samo da dobijete batine, to vam je sigurno. Da, to je jedan kroz jedan. To mogu da obećam, da. Ima, vas da me pitam, ej, brate, kada bi ja mogo meč? Ano, nije ni prvi trening odradio. Ej, brate, koliko je mogo para za prvi meč? A ne možeš, za prvi meč dobit ćeš 300 eura, 500 eura. Da, da, da. A ne znaš što ćeš dobit batinaš, svi treniraju, svi su u igri. Da, da, da. Ono, ovaj dolazi iz Vranja, ovaj dolazi iz Pazara, njega ću lako, loše su im škole, nema toga više. Da, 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 da. Škola u Pazar sad, vrhunska. Justo kaj... Odlični borci, ma normalno. Svi su X. Znači, zaigralo se opasno na svim nivoima. Isto sviđa,
O, dobro, naravno, pa mislim, gledaj, razvoj sporta je, bez obzira na sve, je primaran, jel? Normalno. Da, da ne zaboravim, obavezno, ovom prilikom bi i želio da pozvam, nažalost, Vaske neće moći, pošto Vaske radi Zlatibor, 8. jula Armada u Bačkoj Palanci. I vam, evo, pozivam sve ljude, pošto ima, bit će Arena Fight Live, isto posle Zlatibora ide... Zlatibor ide odmah tu live prenos, znači imaju da uzivaju u nasilju, taj na maks. Ako nekom bude malo, jevi ga onda. Eto, vala, ne znam što da im se da, onda i stvarno fali Bernakli da na kraju. Znači, Vaske, koji su planovi posle Zlatibora? Šta je? Dobro, okej, znam, ideš Crnu Goru na odmore. Dobro, dobro. Sa ženom i djecom i djevojkom. Djevojkom. Ti znaš kao onaj futbaler kada je dao intervju. Kaže, želi bih ga pozvati svoju ženu, o, djevojku, pa se zbunio jedan, pa ovi umiru osmih, ono snimio. Da. Ali, ništa, piči na more. Do septembra sam na odmor, ali ja ti. Tamo trali. Ba dobro, da, normalno. Ču ja da ne trebam odmah udara. Da. Ali ništa neću zakaziva, nadam se. I ona, i kad se vrati, onda jedno 4-5 nedelja ozbiljne gašćine i oktobar planiram neki meč. Nadam se Bernakl. Da, da. Radio sam samo jedan ove godine. Prošao sam bez ikakih ozlijeda, što bi rekao naše komšije. Da, da, da. Onaj, i do kraja godine možda još jedan, možda i još dva. Vidjet ćemo, sve zavisi. Zavisi kako se bude osjećao. Mislim, imaš plan. Plan uvijek ima. Raspored nema, nema. Sve kod te organizacije, pogotovo strane. Hoće da zovu taj short notice. E, kao imaš li četiri... A, da, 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 da. Može, sve može. Zato vada treba biti trening. Može, ali... Da, to ćeš. Čežnović. Da, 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 da. Ja kažem vas da im organizator znaš, meni ne gori pod noge. Meni gori pod noge, ja niti sam gladan, niti sam žedan. Da. Što sam ranije bio, ma nisam ni ranije. Sad... E, brate, ustro si se, ustro sam se. Važi. Važi, brate, čujemo se, da. Treba se zboriti protiv ovog Filipa Pejića. Bio je to gor, bijemo se u Beograd. Da, da, da. Ali ja te čekam u Beograd. Publika čeka Beograd. E, brate, otkazao se Beograd, daj se bijemo u arenu u Zagrebu. Brate, neću. Ustro si se, ma ustro sam se. Da. Tuko sam se s Čečenima, sa zvijerim, s golim šakama, tuko sam se bez pravila. Ali tebe sam se... Joj, to sam vidio negdje da si da na storijima, to je bio nešto u areni. Jesi njega prozivao bio? A njega moram da izuvam, jer on je lik. Ne znam ko je čovjek, ali vidio sam da si nešto bio popizdeo. Ali on je dobio batine od nekoga, jel? Vidi, nije dobio batine. Liga je tako ono kautirao. I to pazi, jiu-jitsu, brazilac jiu-jitsar, koji ne, znači nije udarač. Da, da, da. Tako ono kautirao, njega nismo mogli probude. I sad je priča da će Pejić, a mora će uzeti. Filip Pejić, u pitanju morat ću uzeti dužu pauzu. Vidi Pejić, evo sad ti kažem ođe, do kraja godine imaš fore da prihvatiš meč sa mnom, inače nema meč. Da je. Jer znaš, mene svi prozivaju, svi vas ovo, vas budala, vas klon, a svi hoće se biju s vas. Da, svi. Da, da, da. Jebe, svima će pobijeti ili izgubiti, samo hoće sam. Da, da, da. Pejiću, do kraja godine ne prihvatiš meč. Nignom kako se fizičko stanje, niti me interesuje. Nadam se da si što lošim, da mogu te ošašavim što brže. Tako? E tako. On je u zadnjih 7-8 meča 5-6 kauta popio njega. Je brada izdala odavno, samo ne znam ili on to skapirao. A ubra. S kilom da bude bolji od mene 1000 puta. Sve što treba jedna da ga pipne. Pa da. I on će da zapleše. Tako da. Ujevi. Event dolazi u Beograd, FNC, kraj oktobra, novembar. Ja sam tu. Normalno organizator se javi sa dobrom ponudom, ja se ne bijem za change. Riki, riki, je. Mi ne gori. Što da. Kažu, može mi se. Da, da. Ako neće, oni ima... Ima ko će. Da, to je staro pravilo. Vazda bilo. Nego je meni vazda trebalo dobro me naklapat da bi ja naučio, razumiješ? Da, da, da. Da. Što bi ja, brate, ja ću ti prodat najviše pay-per-view-ova. To jeste to realno, da. To je... Oni to znaju. Najgledaniji meč u istoriji sporta kod nas je moj. 500.000 ljudi u live protiv onog Francijske Kroate. No, no. Drugi najgledaniji meč moj sa Soldićem. Naravno, i Soldić ima velike zasluge tu. Gdje smo se borili? U Odžak. Treći najgledaniji meč u istoriji moj sa Zvijerom na Megdan. Da, da, da. Pa ne, vidi, realno jeste, evo ja kažem, ja koliko pratim opšte, koliko me to interesuje, nego znam kad se sad borio ovo na Armadi, kad se ti izašao,
ne postoji čovjek u hali koji nije uzeo telefon i snimao tvoj izlazak na predstavljanje. To. Mislim, to je... Ja nisam najbolji. Daleko od najboljeg. Okay. Ima od mene boljih milion. Svaka čast. Sem u Bernaklu. Tu mi još nije došao ravan. Ali vidjet ćemo, doći tu. A dobro, jevi ga, da, jevi ga. Ali brojevi ne lažu. Da. Ja sam pay-per-view king, ođe, može da priča ko šta hoće. Može staviti ispred mene, ne znam koga. Najviše će moje među da gledaju. Zašto je tako? A i ne zanima. Mi ne interesuje. To... I mislim da sam zaslužio to da me plate. Jer ipak se bijemo tamo, jel? Da. Znaš, može neko da me povrijedi ozbiljno. Pa dobro, da. Pa, mene je život, ja razmišljam, mene je život kad završim karijeru, tek počinje. Da. Pa ja tako. Da, jasno. Šta, ja ću završiti 40 godina, biće tebe s 50, kako izdoći. Pa jel? Pa dobro, da. Neću da sam s 50 bude NG. Pa je. E, stvarno, 50. Dobro auto, ono, neke djevojke. Djevojke, da, ne. Kaj se Marija će, Kosta će se izići na glavu. Sad dođeš kući, a Marija s bokserom na vrate. Tako da nemaš tu. A, dobro. Boga mi, svaka čast, mislim, surovo si iskreni i tako, u principu je, tako negdje sam te i zamišljao. Mislim, vjerujem da to već svi znaju kakav si, šta si. Daj mi kaži za neke planove ovako još, još djece, još... Još ako, vas da mi je plan bio nekako mi žilje bile dvoje djece, čerka i sin. Mm-hmm. Pof! I to je to. I što se mene tiče, to je to. Normalno, moj ime stiska još, ali gledam i ženu i ona se nešto pita, jel? Da. Nije ni njoj lako vidi s dvoje malo djece, ono, šizofrenija. Da. Ali ja, eto, što se kaže, lakšan, koliko moku ne mora da radi ništa, samo oko djece, ali nije. No dobro, da, to je... I onaj... Pa vidjet ću. Biće... Biće djece i kanadžem neku djevojku novu. Ona sa strane, ja. Kao, nisam ti rekao, imam još djece. A od djeca nose majicu svojim. Da, so. Ne smijem. Ma dobro, je. Vidi, bilo je svega i svačega. Što priča i nagledo, tako da, ali ne. Te stvari sam stvarno... No dobro, to je... Voj, man. To vam stala neko ludičko pitu. A vidjet ćemo što se planova generalno tiče, nema. Djecu izvest na pravi put i... Da, to je broj jedan, da. I borit se, ja, mene to radi. Nije mi do para ili ničega, vjeruj mi. Odbio sam i neke mečeve koji su bili dobro plaćeni, sam znao. Nemam ja to što ja tražim, izgubit ću glavu, razumiješ, u zadnjih par godina. Da. Sad vide Rusi lupa, ima 3-0 u Bernaklu. Da. Jedan skor za Bernaklu. Ajde, dovedi ga u Moskvu, ja se bije s nekim šampionom tamo koji ima 800-0. Da. Koji je teži 20 kila. Dobra lova, ali šta će mi to? Ma dobro, da, jebi ga. A ranije da si me pitao prije 10 godina odmah. Ako sam. Samo spravite mi gumu jedbu. Da. A dobro, sad drugačiji način razmišljanja. Stvarno misliš šta će ti sad neka ozbiljna povreda, ne daj Bože. Nečega, baš... Zašto? Za malo para mi... Sve što može da zaraste nije, to je super, ali ne daj Bože nečega. Imaš djecu, imaš ženu, imaš budućnost, imaš život pred sebom da se... Po meni sad, možda ja grešim ako grešim. Ne vjerujem da grešiš, mislim mi da... Jer znam kad je vrijeme da treba čovjek da se povuče. Tako je, to je najbitnije, kažu to najteži ovaj sport, jer opet... Da. Kompleksirani smo, puni jega, ajde oću, daj peć. Jebo teži. Sadnjih 5 meča da mene iskrive, da mi bade jezik, da me bude na lampe, da me ono dođem sebi, da ne mogu svezat rečenicu. I se zapitao, ima i on djecu. Da. Jer koji će meni ovo kurac? Pa ima milion stvari drugih u životu. Ne ide. Dobar je on, nema tu šta. Da, ma dobro, ja. Stao izgubio je najbitniju stvar, izgubio je bradu. To se popularno kod nas kaže. Njega malo jači vjetar, on pleše. To je... Znaš šta će to da bude za koju godinu? A šta on ne odustaje ili sad mislim... Ja, ratnik je ne odustaje, naš, oće na sinji. Znaš šta ide onda? Srce oće, ali... Ali tijelo ti izdalo, brale. No. Njega je tijelo izdalo, polupan, skido, on se nikad nije borio van svoje kategorije. Da. Već i od mene svaki meč radi u 66. I on ne kapira da toliko isisa iz sebe, tako skidanje kilanje mu... Mozak ostane bez vode, jer razumiješ, ti ga kresneš, čao. To. Žabe on dolar, žabe.
A dobro, da, to je, znam, neko je bio podcast u gost, pa smo baš pričali na temu ovaj, tog skidanja kilaža. Ja znam šta sam ja radio kad sam morao skinem 16 kilograma zbog kategorije, a nemam nikakav kontakt. To, nego, mi sutra baš se biješ. Znači, ne dao Bog. Meni je najgori i još jedno loše baš iskustvo, možda i najgori kad sam diuretike koristio. Da, da, da. A to je, to je... Ona izbacivanje, bude Urinex, jel? Ima Urinex, Lasix, ima Aldacton, ima sve... Ma smiješno, da. Vrijeme, da. I ja ono, skidam kila i više ne mogu, jer sam glupan bez hidrata cijelu sedmicu, ali nemam energije da ih skinem. Da, da, da. Tijelo se začepi, neće pušati vodu. Ja i Urinex. Da. Sjeća se mi su zirice, ovakje bi. Pa da, pa da. Usukuo se sam. I onda kao završio vaganje, sad treba da normalno glupander, nisu mi se vrati enzimi za varenje i to. I krećemo da pijem na ždere, pa mi se šlo. Pa elektrolit. Ja i tuci se su. No, ma ne, ma to je van pameti, da. To je baš, mora biti ozbiljan tim da to sve izreguliše, izneveliše, da bi to koliko toliko, ajde kajem, funkcionalo se na nekom normalnom imao, mislim, da ljude ne gnjavimo sa tim nekim glupostima. A ne spavno, nego opet nas. Ne, ne ti, nego naš, ljudi ne vole da, ljudi ne vole da slušaju takve stvari. Jeste. Ne, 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 zato što verujem da postoje ljudi koji to zanima, ali to nije jednostavno, evo sad, Vasa je koristio Urinex, ne znam, šta si već rekao, Peđa je koristio Lasix i tu se priča završila. To, to, nije to, to baš tako. To. Nije to baš tako, nije baš tako, to je vrlo, vrlo složeno. Je... To sranje ne treba koristiti. Ja ne znam, u stvari, zašto se to i koristi ti diuretici. To su lijekovi koji ovaj se koriste kod ljudi koji imaju problem sa bolesnike, tako ne, sa nakupljanjem vode oko srca, plućima i tako dalje. To je zloupotreba lijekova sportista. Mislim, nijedan lijek nije izmislio da bi se Peđa napildo ili da bi Vaso bio bolji MMA borac. To su lijekovi koji su napravljeni za nečeg drugog. Ali što kažeš, da ne preuzimam ja reč, ovaj bez veze. Ovaj, Vaske, naša saradnja sa tobom je krenula prije nekih, koliko ima, mjesec, dva dana, jel, otprilike, da. I evo, sad smo došli do toga, znači, P5, psihopat. Evo ga. Ovaj. Sve dobro vići. Ovaj, sam si rekao da su kod tebe u tvom klubu recenzije više nego pozitivne. Lično, koje god probao, ja sam ga probao prilikom testiranja i ono, katastrofa pole. Mislim, katastrofa, ja inače sam poprilično neotporan na te vrste suplemenata. Pola sam popio, dva sata nisam mogao da smijem. Još si popio pola bognice? Pola, da. Znači, bočicu ima 60 ml. Je. Doza koja treba se uzme je pola, znači 30. Tako je. Ono što se meni sviđa, što je ukus bomba. Jer ja ne mogu piti, ne znam drugi, ili ti suplement koji mi se ne sviđa, koja mi se riga, ja ga ne mogu piti. A jeste, da. Da će mi dati, ne znam što. Ja kad se vidio kola ukus, to je to. Prejak je i stvarno je jak, nije za jebancija, ali ima ljudi, vjerojatno neko veliki neki čovjek šta da zvizne cijelu. Ođe, ja bi ga njima je to. Tijela je 400 milijuna kofeina. Fina, da. Ozbiljna doza, da. Ozbiljna. To kaže Fox, ozbiljno kofein. Ozbiljno, što ti kažeš, kreće ludilo ozbiljno. Da, je, ko hoće, ko vidi, proba, pa ako mu bude previše onda pola doze, jel? Najbolje svakoga druge činati. Ja inače pre-workout nisam koristio, ali ovo kad sam probao. Znam, kad smo spajali posao, kad smo odnosno zagovarali tako. Posao, da si govorio i to, pa ono, čisto eto, neke utiske sada, protein si probao, šta ja znam, BCA ovamo tamo, pa eto, čisto da... Ono što ste mi dali, prva stvar, sve je ukusno. No. Onaj proteinski barove sam stuko, no. Plazno sve. Jer imam problem, jebi ga, kažem ti, imam problem s ishranom. Da. Nisam baš disciplinovan. Ok, fasting, istreniram jako, i onda dođe noć, znaš, šednem negrice, zjeca zaspuja, pa trudan. Ovo mi je baš pomoglo, ove proteinske čokoladice, jer su... Da, šećera, slatke su, pa dobro, dobre su je. I bolje nego da iđe da je, i da je, i da je loš ukus, bolje nego da je Snickers. I Milka je, pa da. Tako da, i svi su mi rekli da sam, kad sam se s vama, ovaj dogovorio sam se malo zategao, jesam mogao i majke. Nabuđio. 3 kila, bilin. A reci mi, Zlatibor radiš do koliko kila, 80? Dogovorio sam 80, to je super welter. Šta bi se mučili? Zvao onoga monka preko menadžera, koliko imaš kila, isto 84-5, hoćemo li bati 80, može top da se i on ne muči. Što bi se ja i on dehidrirali, raspadali, da. Ušli u neku kategoriju izmišljenu? Da.
Pa dobro, to je super. On će 4 dola, ti 2,5 i svima, svima dobro. Biće na kraju krajeva atraktivniji meč. Bolja tuča. Svakako. Neće mući iscrpljeni, polomljeni, si lud. Svakako. Da, meni to. Svakako. Ma dobro, to je, ja sam uvijek zato to prisilno skidanje kila, to je da Bog sačuva. Ja bi to ukinuo da ide, ima mikakje one moći to da se to ukine, ali nijedno sa Amerikanci su to nabili i to je odavnovanja njima još stoji. Jer ti rvači njihom i tenesmana sa mnom se svaki vikend takmiče. Svaki vikend skidali po 3-4 kila. I svaki vikend. Da. I onda imaš MMA i za meč skine. Nije to samo skinuo, to ljudi ne kapiraju. On kad ih skine, on vrati 15. Ma dobro, da, to je... Da ima prednost na meču, da. I zato to moram i ja da radim da bi bio... Jer ako se bijemo ja i on, a on 20 kila teži, on je ako je loši s kilo... On... Da, naravno. Vaske, tvoj podcast radi pun gas, to... Pun gas svake subote, svake od 6 Meridian TV i utorkom u ponoć na SOS kanalima. Aha. Onaj, dovodim goste iz svih sfera života, što se kaže. Tako da ide baš dobro, pregledi su odlični, ja sam oduševljen. Dobro, znači... Ide... su zadovoljne, tako da nema rokavu. Ide se u super smjer. Ma nego šta. Nego šta, a, dobro, to je negdje najbitnije. Nešto što sam, si sad, znao sam da će mi ležati tu. Dosta ljudi mi reklo, probaj. I onda ja, hajde, kad mi si govore, mogu bi stvarno probam. I ovi iz Meridijana, moji sponzori koji imaju dugo sponzorišu, došli na tu ideju da probamo, pap, sad sam dobio i svoj studio i sve. Tako da sam sad na neki način i voditelj. Pa dobro, ali ti si komunikativan, razumiješ, onda sa tobom je, u principu nije problem. Jes, a nikakav me. I mogu pričati stvarno bilo. Pa to. O sve, šta ne znam, ja sam. Da. Sada pravim sa pametom, dođe mi neki političar. Šta ću ja pričati s njim, ja ne znam ništa. Jasno. Samo da slušam čovjek. Jasno. A ne želiš da slušaš, pa nećeš da izobiš. To. Znači ja neku temu da će njemu valjeti. A dobro, to je. Neku će vojicu. Ma normal, ima li što žensko, zna? Da. Nešto preko veze ili? To. Su. Znači tako vas je moj. Ništa, vidi, drago mi je da si nam bio gost za sve ovo. Ponavljam još jednom, znači Vasa... 8. jul Zlatibor, poslije toga odmah ide, naravno Arena Fight, sve ide na areni, poslije toga ide Armada, Bačka Palanka. I da ne zaborimo, nagrada igra neka. Jao, da, bravo vas, bravo. Svaki. Pričaj, šta treba da urade da dođu do ovoga? U opisu videoklipa, tagujte, stavite svoj Instagram profil. Može neka screenshot slika, mada više to i nije potrebno. Izvlačenje 7 dana nakon objavljivanja klipa, a moguće da ćemo dati i još i poklončić, čisto da malo zakuvamo žešće. Vaske, još jednom hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vama na svemu. Još jednom hvala Grand Hotelu na Butkicu, to bi mi. Morat ćemo ponoviti. Obavezno.